Marko Dološ, Marko, dobro jutro. Praktično požar je završen, sve izgorelo. Marko, šta je kažu ostalo? Istražni organ? Dobro jutro, Kruna, dobro jutro, dragi Milomire, dobro jutro, dragim gostima. Evo, vanredno uključenje ovde na Savskom keju. Izgoreo je jedan od splavova, dakle, on je se zapalio negde jutros oko 6 časova. Nema tačnih informacija zbog čega je splav izgoreo, zbog čega se zapalio pre svega, ali možemo videti da je to splav koji je bio restoran ili kafe. Evo, na uviđaju su ekipe, dve vatrogasne jedinice su gasile požari pravovremenom reakcijom, što je dobro. Požar se nije proširio na okolne splavove. Vidimo, tu su udruženje pilota odmah pored, Kurjaci sa Ušća, sa ove druge strane je drugi splav, a ovde tačno iza mene, evo, možete vidjeti, je i pomoćni objekat koji je uspeo da izgori, koji je izgoreo samo do pola, zahvaljujući pravovremenom reakcijom vatrogasaca. Ono što sam hteo da dodam, da je učestvovalo 25 vatrogasaca, ukupno sa 7 vatrogasnih vozila. Trenutno su ostala dva vozila, a splav je površine oko 100 metara kvadratnih. Uviđaj će pokazati tačno šta je uzrok požara. Eto, to bi bilo, nema žrtava, što je po trenutnim informacijama, što je u principu i najbitnije. To bi bilo to za ovo uključenje sa Savskog keja, dakle, nešto iznad okretnice u omladinskih brigada. Kada dođete na kej, pa sa desne strane, eto, ovaj, tu se nalazi ovaj splav. To bi bilo to za ovo uključenje, za ovaj izveštaj. Mi ćemo pratiti i dalje šta se događa, kako ovde, tako i u gradu. To bi bilo to, Kruna, Milomire. Marko, hvala na brzoj reakciji. Evo, videli...